z nami, divan dan, divan dan, divan dan. Svoj 100. rođendan baka Kata Čortanovačke iz Vojke proslavila je uz slavljeničku tortu kako to i dolikuje. Godine su ipak učinile svoje, te slabije čuje i priča i teže se kreće. Od pre nekoliko dana saznali smo od njenih ukućana. Nije imala lak život, ali je kroz njega hrabro koračala. Bavila se poljoprivredom, a od svoje 13. pa sve do pre 5 godina nije se ni odvajala od šivaće mašine. Baba je najzdravija ovdje od nas vi u kući. Ona je 65. operisala žuči, od onda ona ne zna šta je lekar. Sama je mene odgojila, otac mi je otišao 74. godine, ona je, ja sam očuo armiju i došao i ona me i od maltene i odhranila, izvela na put. I sada mirno prihvata sve što joj život donosi, ne žali se ni na šta, a njena desna ruka joj je snaja nada koja uvek na ovaj dan okuplja porodicu uz svečanu trpezu. O sreće mi suze krenu. To je dva veka nečije. Ona snaja druge nema, samo mene, i onda ja moram. Ako ne mogu samo, to su moje snaje, pa pomognu. Prava baka me čuvala stalno, još prije kad sam bio mali. Da sam si igrala s njom isto. I kad sviraš harmoniju. Da. Jel te učila nečemu? Pa jeste, učila da budem pošten. Svojim dolaskom je iznenadio predsjednik mesne zajednice, pri čemu je poklonio sliku sa likovne kolonije uz želju da poživi još dugo godina. Dobili smo saznanje, imamo saznanje da je baki danas rođen, tako smo i došli da to na jedan skroman način obeležimo. Baka Kata ima jednog sina, 4 unučadi i 7 praunučadi. Svi je mnogo vole i poštuju jer ih je zadužila svojom pažnjom, brigom i ljubavlju. U vreme naše posete nisu još sve stigli, ali bio je tu Stevan Korać sa svojim stihovima. Treba samo izbrojati 100 godina, period je jednog veka. Sutra kad se probudi, 101. godina je čeka.